Kako je Veka veštica zavolela bajke. Devojčica Nada je bila tužna što ne može sama da ode kod bake i da joj odnese kolače i poljupce. Baka je stanovala daleko, čak na drugom kraju grada, a Nada je još bila mala za tako daleki put. Zato je baka skoro svakog dana posjećivala unuku i donosila joj neobične darove, male ili malo veće. Dovoljno je bilo da baka stane pred vrata, kucne prepoznatljivo, kuc, pauza, kuc, kuc, pa da se Nada ozari od sreće. Stigla je baka! Jednog svežeg jutra baka je poranila, popila kafu s mlekom, nahranila kucu i spakovala poklone u crveni ranac. Stavila je plišani šeširić na glavu i pošla u posjetu unuci. Dug put je bio pred njom. Iza 27 ulica, 11 solitera i 49 kuća čekala ju je njena Nada. Baka je žurila niz ulicu i sa ljubavlju mislila na unuku, na njene nasmejane oči i mio glas. Kad se najedanput nad njom razleže strašan cik, kao grom iz vedra neba. Grozni vriskosmeh pripadao je veštici Veki, od ranije poznatoj deci i odraslima iz strašnih priča. Spustila se sa nebesa pravo pred Nadinu baku i prosiktala. Znam te, svakoga dana unuci čitaš tamo neke bajke, da li Ivicu i Maricu, Snežanu ili uspavanu lepoticu, sve jedno je. Moje sestre veštice i ja u njima uvek nastradamo, načisto nagrabusimo. I još nam se podsmevate, kažete da smo debele, ružne i zločeste, s tim je gotovo. Odmah se vidjelo da se Veka uopšte ne šali. Ona posla teške oblake i munje na baku, iako je dan samo trenutak ranije bio sasvim vedar. Baka uskoči u autobus koji je upravo bio naišao i doviknu vozaču da brzo zatvori vrata. U tom olujni vetar, kao kakav Vekin sluga, opasno zaljulja vozilo. Dok udariš dlanom od dlan, mala prznica je već virila kroz prozor autobusa tražeći poznato lice. Čim je ugledala baku, razvukla je usta u kez i sklona nestašlucima koliko i prebrzom letenju na metli, bezobrazno joj se isplazila. Sad si baš prekardašila, uzviknu baka koji je drski plaz veoma razljutio. Ne časeći ni časa, ona zavuče ruku u svoj ranac. Napipala je naočare za čitanje, kremu za ruke, a najzad i ono što je tražila, ogledalce. Brzo ga je okrenula ka nevaljalici. Odblesak sunčevih zraka sa ogledala zaslepio je vešticu. Veko, Veko, odskoči daleko. Prošaputala je baka sebi u brk nešto što je ličilo na magične reči. I zaista, veštica je izgubila kontrolu nad metlom koja je počela da poskakuje tamo, amo, po nebeskom svodu, odnoseći Veku daleko od autobusa. Baka se osmehnula. Još sam u dobroj formi i mogu da se izborim sa svim i svačim što mi se nađe na putu do moje Nade, razmišljala je zadovoljno. 14 autobuskih stanica kasnije, nadomak Nadine kuće, baka se upravo spremala da izađe iz autobusa kad iznenada započe pljusak. 2 kapi, 3, 200.000 3. Kapljetine kiše začas narastoše u reku. Nije to bio običan pljusak. O ne, u vazduhu je mirisalo na čini i vračbine. Vekina posla, pomisli baka. Sigurna da je veštica odgovorna i za tu vremensku nepogodu. Huk vodene bujice možda je malkice uplašio baku, ali je nije sprečio u tome da brzo smisli plan za izvlačenje iz Vekine zamke.
Iz crvenog ranca baka je izvukla jedan od poklona za Nadu. Veliki žuti čamac na naduvavanje. Počela je da duva i duvala je sve dok se guma nije pretvorila u pravu pravcatu barku. Onda je zgrabila 2 šarena vesla i zaplovila niz rijeku ka podnožju brda na kojem se nalazila jedna tortasta zgrada. I u njoj Nada. Veka je jedva došla k sebi od besa. Nadina baka je pronašla rješenje i za tu njenu pakost. Zato je donela čvrstu odluku da zaustavi tu nesnosnu baku. Jednom za svagda. Ona brzo prošaputa neku svoju mađiju i rijeku kojom je baka vešto plovila okova ledom. Da vidimo kako ćeš se sada uspentrati do unuke. Dreknu Veka na zločest način koji je nebrojeno puta uvežbavala pred ogledalom. Baka se zagledala u zaleđenu površinu vode. Tako otprilike zvuči kada se udubiš u razmišljanje. Aha, ovo bi trebalo da znači da je baka došla do nekog važnog zaključka ili do više njih. Iz ranca je izvukla crvene čarapice koje je namenila unuci. Srećom, bile su rastegljive, a baka je znala stari trik. Navukla ih je preko cipela i mirno, bez klizanja, produžila dalje. Već je bila umorna od Vekinih zvrčki i priželjkivala je unukin zagrljaj. I jedan čaj od kamilice, po mogućstvu sa medom na vrhu kašičice. Razočarana Veka se brzinom rakete uspela na najvišu granu najvećeg drveta u kraju da na miru razmisli o sljedećem koraku. Nema mi druge, reče naglas. Morat ću da primenim drevne veštičije recepte i baku pretvorim u miša. Da, tako je. U miša, žabu, smrdibubu ili bilo šta drugo što neće moći tako lako da mi se suprotstavi. Prosto ko pasulj. Pokušala je da se prisjeti čarobnih riječi. Hajde vamo, secni tamo. Šešira joj od pliša, nek se baka pretvori u miša. I ništa se nije dogodilo. Veka je bila zatečena. Pročistila je grlo i probala sa drugom čarolijom. Kreket, veket, silni zveket, obrni, okreni, nek bude baba ili kraba ili žaba. Opet ništa. Nije shvatala gde greši. Pa je pokušala još jednom. Umesto ruke kuke, umesto glasa zuj. Odjeknu 1000 truba, ova baka je obična smrdibuba. Cvrc. Još jedan promašaj. Baka je i dalje žurila sigurnim ljudskim korakom ka unuci. Veka zato ljutito zgrabi malo snega, napravi grudvu i zavrljači je ka baki. Eto joj sad. Grudva je poletela, ali je baka već bila daleko odmakla i grudva je samo nemoćno poskočila niz ulicu. Veka nije bila ni mrvu veselija. Zajacala je razočarano, a onda se desilo nešto sasvim neobično. Veka se setila svoje bake, veštice nad vešticama, kako su se trkale na metli, jele kolačiće sa crnom čokoladom i biberom i uvežbavale čarolije. Njene bake više nema, ali je jasno mogla da čuje odjek njenih reči. Da bi čarolija uspela, potrebno je da iz dubine duše želiš ono što izgovaraš. Inače, ništa od toga. I odjednom, Veka je shvatila zašto njene čarolije nemaju nikakve moći. Iz razmišljanja je prenuše neka užasna buka i metež na ulici. Ona grudvica snega koja se zakotrljala niz ulicu narasla je do ogromnih razmera. Jurila je ka baki kao neka džinovska puslica, što jeste bio, slučajno ili ne, bakin i Nadin omiljeni koleč. Grudva je pretila da se sruči pravo na bakinu glavu za 3, 2, 1. U poslednjem trenutku, pravo nijotkuda,
pojavi se Veka i podiže baku sa ulice. Dok su krstarile na metli visoko iznad grudve puslice, baki je srce lupalo kao ludo, ali je smogla snage da izusti. Hvala ti, Veko, ti si izgleda baš neka dobra veštica. Samo ne razumem odakle ti ona nevaljalstva od jutros. Ako te stvarno interesuje, oklevala je Veka. Istina je da mi strašno nedostaje moja baka. I ona je meni čitala bajke. Ali u njima mi veštice nismo bile samo zle. Tako je rekla veštica i kratko šmrcnula. Baka polako klimnu glavom, što kažu sa razumevanjem. Ubrzo potom bezbedno su stigle do prozora Nadinog stana. Baka vešto, poput prave gimnastičarke, uskoči unutra i mahnu Veki u znak pozdrava. Kao i obično, kada se malo odmorila uz šolju toplog čaja, baka se udobno smestila u veliku fotelju pokraj prozora sa unukom u krilu i počela da joj čita priču u kojoj se pominje veštica. To doduše nije bila Veka, nego neka druga zlica, izrazito lošeg ponašanja, sa kukastim nosem, visokim šeširom i letećom metlom. Ali baš negde usred priče baka je zastala sa čitanjem i kao da se nečeg dosetila. Ustala je i očkrinula prozor. Nežno je pomilovala unuku po glavi i rekla: Veštica je takva kakva je. Možda joj čak i noge smrduckaju. Ali nije fer da joj se podsmevamo. Nikada do sada nismo razmislile o njenoj strani priče. Hoćeš li da probamo? Da, ja ću prva, koji stopa je odgovorila Nada. Naša veštica je dobra, ali na bezobrazan način, nesigurno je krenula unuka. Mic po mic, uz malu bakinu pomoć, Nada je smislila priču u kojoj je Veka sa svim svojim vrlinama i manama bila glavni lik, a ne neko tamo levo smetalo. I šta se posle toga desilo? Od tada su baka i unuka svakoga dana smišljale nove i nove bajke. Neki zmajevi, znate, više vole čajanke nego bljuvanje vatre. A sirene obožavaju da uče azbuku iz knjiga sa olupine broda. Sljedeće na redu je priča o astronautima koji uzimaju časove letenja od veštica. Veka je zadovoljno čuljila uši. Najzad je ponovo zavolela bajke.